Ja sam, ajde, ovako kažem za sebe, ne znam kako si ti prošao, ja sam vrlo nestereotipno porastao. I ja nisam podvrgavan autoritetima, ono, i sve to. Mislim da je Vučić postao otac penzionerima. Da oni u njemu gledaju starije. Znaš, i ja nisam bio podvrgnut tome, u meni je ostao taj neki klinac koji nešto stalno kenja, buni se i ovo, gala mi. Pa ne vjerujem da ću ikada potpasti po čari te propagande. Tim pre što, ti ja smo sedeli ovde, bili, ako se sećaš, počeo je rat u Ukrajini, nekoliko dana je trajao rat kad smo ti ja sedeli ovde i čudili se kako niko drugi ne vidi da nešto nije u redu, znaš, ono, svi kao, je, Ukrajina napala Rusiju, znaš, šta. E, tako i ovo, nekako ne mogu da primim te stvari koje mi neko kaže, a da ne propustim kroz neki filter. Mislim da si i ti takav, mislim da nećeš nikad doći u opasnost da prihvataš vesti, onako, on ti kaže tako i ti kaš amen, bez veze. Rođeni otac ti nešto kaže, pa razmisliš, možda je u pravu, možda nije. Da. A sad će Vučić nešto mi priča. Ili bilo ko drugi, slušao sam ja i komuniste. Ja sam lepo zapamtio ono vreme, imao sam 18 godina, Tito mi upropastio maturu. Kad je umro, 80. sam ja maturirao i nisam imao proslavu matursku zbog njega. Zapamtio sam ja ono vreme. Znaš, bilo je uvek te prese. I neki su prihvatali, neki nisu, Boga mi. To zavisi od čoveka. Ti vidiš da ipak jedna četvrtina penzionera ne pije tu vodicu. Dobro, ipak postoji ta neka, nemoj kažem drugačija, drugačija Srbija, ali opet u jednom intervjuu ste rekli da Srbi primaju sve. Primaju i kneza Miloša, primaju i kralja Aleksandra, primaju i Tita, primaju i Miloševića, primaju i Vučića. Medaković je pričao da bi iznenađen kako su Srbi lako prihvatili komunizam. Da. Ali, Srbi prihvatili lako samo ono što dolazi sa nivoa vlasti. Znači, ako si već na vlasti, ti si tu završio posao. Ovde, ja ne znam da li neko vladao kraće. Možda se Zoran Živković je nešto kratko vladao bio, i Koštunica nešto nije predugo. Znači, ovde, ako si došao na vlast, garantovano ti je 10-15 godina, ako ne talasaš previše, samo si pametan. Piše Vojin Dimitrijević, ovde sam je sad podsjetio. Ima jedna izvanredna knjiga, zove se Strahovlada. Vojin Dimitrijević je bio profesor naš ostalo. I pričao o tome kako su rađeni eksperimenti na zarobljenicima za vreme Vijetnamskog rata. Rusi su radili eksperimente na zarobljenim Amerikancima, a Amerikanci su radili eksperimente na zarobljenim Vijetnamcima. Jedni i drugi su došli do identičnih zaključaka, da u svakoj grupi ljudi postoji 5% alfa primeraka, jer ovo nije više politički korektno, a? Bez ustručavanja. Naravno, mislim, pitam. jer sad svi smo jednaki, jebiga, ne može da bude neko pametan, neko nije, ali sad postoji 5% alfa primeraka i to su ljudi koji imaju smisla za humor. I njih je vrlo teško slomiti čak i batinama i tim stvarima. I ako njih izvučeš iz kolektiva, kolektiv se pretvori u govno, možemo raditi šta hoćeš. Drugim rečima, ako identifikuješ alfa primerke u jednom društvu, a to i nije mnogo teško, i daš im da motaju kablove, ti si obezbedio da će mediokritet biti ne samo ono poželjan društveni tip, nego si obezbedio da on postane predmet divljenja, ono što mi želimo da budemo, mediokriteti. Šta mi učimo decu? Budi mediokritet. Ne talasaj, nemoj da. Što baš ti moraš da kažeš nešto, jer nije imao niko drugi da stavi primetbu. Znaš, i tako dalje. Budi, šta hoćeš da budi? Pa državni službenik, javno preduzeće, opštinska uprava. Jel ti savjetuje neko? Svi ti savjetuju čari privatne inicijative. Evo, što ne probate s privatnom? Sve to lepo. Kad mi priča Vučić, kad mi priča Siniša Mali, samo pitaj, a što vi niste u privatnom nego ste na budžetu? Lako je sa budžeta sad pričati, idite u privatne inicijative. Ali, zar nas istorijsko iskustvo nije naučilo da kada god smo imali tog beogradskog vezira, kola su nam pala na glavu, pa i taj Miloš, proterali smo ga, pa i taj Aleksandar, ubili su nam ga, pa posle tog Tita imali smo krvavi rat. Pa i posle DOS-a imali smo ekonomsku katastrofu. Šta li nas čeka posle Vučića? Sigurno ne ništa dobro. Dakle, kada god sopstvene odluke stavljamo u tuđe ruke, naše ruke ostaju prazne. Ima jedna narodna posledica o tome šta sve raste u tuđoj ruci. Samo jedna stvar, a sve drugo propada. Tako i ovo. Ali,
Kalifat je način na koji smo mi naučili da razmišljamo. Ja sam siguran da su i Srbi 804. i 5. i 6. u Karađorđu gledali novog vezira. Oni uopšte nisu mogli da pojme promenu neku ozbiljnu. I mislim da to traje, recimo, kod nas i kod Rusa. Možda smo zato braća, jer oni uvijek imaju kalifa i boljare oko njega. Mi ove uvijek imamo vezira u Beogradu i ove oko vezira. Agi i begove, da. I to je to. Mislim, to je navika u mišljenju, prosto se tako, to je navika u biću. Ja stalno pričam kako Vikinzi, ovi zapadni narodi, zašto im uspeo? Zato što postoji, oni kažu, preraspodela moći. Ne postoji preraspodela moći, postoji ravnoteža moći. Niko tu nije iz principa drugome dao moć, nego sudarima stalnim unutar elite se obrazovao, kao u Americi, se obrazuju ustanove. One nisu proklamovane ustavom. Američki ustav je bio najliberalniji ustav epohije, je li tako? Ali su dalje imali robove, oni su vrlo praktični, znaš. Ali elita se sudarala dok na kraju nije formiran kongres, senat, vrhovni sud, autoriteti i onda jednog dana Clintona pozovu da priča što je radio s Monikom Lewinsky, on mora da ide. Jer postoji ravnoteža moći, ne može sve kao što misli sad neko pozove Vučića tako da dođe negde priča nešto. On bi rekao, ma kakve pali bre budalo. Znaš, to je to. Mi smo naučili na to i na pokazivanje moći. Voziš stalno pa gledaš ove sa džipovima po 5000 kubika. Ja sam uveren i jedan ne bi išao u zatvor kad bi nas zgazio. Oni moraju da pokažu moć. To je, ili, aj kažem prosto, Vučić, to smo svi mi. Vučić je prosečan Srbin. Svaki drugi Srbin bi radio isto što je Vučić za njegovo mesto.